bi mogo ja nekako da zovem nekoga da dođe kod mene da sedi malo bre. Zvaću Abdullah. Abdullah! Ne zove sam, evo sam be. O, vidimo. Jo, Vuku, lijate ti. Hajde, hajde. Sjelo, kako si? Hajde, dobro, hajde. Ako biš da radi, možda mi posipaš im čaj i sve. A ti mu daš ja? Ja mu dajem, ja pipam. Sjelo, kod tebe si dobro? Šta, brate, evo, smo kući tu sedi. Ko je to svoj? Smo, brate, sam kući sam spavio. Kako si ti, kako ti mama? Dobro, tvoj? Dobro. Ajde, hudemo da postavljamo. Zašto ti prelomiš, be ovako? Ma ko se lomi bre, ajde! Ti, ajde kući, ajde idemo. Jeli, jel se čuje nešto sa Elvinom? Nije, brate, nije, nisam ga zvao uopšte, brate, ne znam gdje je. Ne moguće da je. Gdje si zvao? Kaže mi gdje je. Ajde, zove ga gdje je. Čuti me. Ja, zove. Što se lupriš bre ti? Hoće to ponjaći? Ma ja. Daj joj. Šta ti da, Abdullah? Šta je gore? Ej! Gdje si ti? Evo sa devojkom. Sa djevojkom, a? Sa devojkom? To te bre. S kim pričaš? Ej! Lepa neka tica. Aha. A će dođi kod mene? A dođi? A 100 puta. Čuo tebe šta se vešaš? Dođe. Ajde dođi. Ajde dođi, brate. Ne, ajde, ajde, ajde. Ajde, čao. A ti mene varaš? Ko te vara pre? Ne, me nerviraš. Seljam, koja da, ajde. Šta radiš bre to? Čekaj, papi. Čekaj. Imam je jako ženu, be. Dobre! Nemaš kata kuće? Pa imam. Što se nisi zatvorili? Ne možeš. Nije ništa, bre. Što? Stani. Šta je? Nekako ulazom u zadrugu ovdje. Pa čekaj, ti mene vodiš u zadnju. Upravo si. Kad budemo ušli unutra, neću da ih gledaš u oči. Da tverkuješ. Nešto dobacivanje tu. Dobro. U mozak, nešto ima Skype, Viber, Whatsapp, Instagram, sve ovo. Razumem. Ajde. Okej. Skine. Dođi. Ej, polako bre. Da je dobro znači ženu. Kuku pala. Kuku. Dobro, ka sebi. A, suno. Nemoj da to. Dobro, neću. Izvolite, izvolite, bojim. Šta ti? Polako si Izvini, brate, izvini. Gdje si mi razvoj? Kako si? O, tu si, izvini. Kako si mene, bre? Kume, prijatelju! Šta ti to znači kao ovako, šta? Lepo staviš šorke s meni. Ne može. Zašto, brate? Zato što ne može. Dobro, iš. Posjetio me na nešto? Pa da, na to sam mislila. Skelet konj. Šta ima kod tebe, kako si? Nema ništa. A, jesi radi nešto, si šlo? Bio radi nešto, zašto sa devojkom onda. Tako je, a? Vidim ja. Šta te zanima tebe da te? Pitam. Toliko zanima tebe? Ovo, izvini, brate. Nešto novo, jel ima kod tebe? Nema ništa. Ajmo, zezaš. Nemoj. I, nešto novo. Ne. A lepa je, vidim da je lepa, sve no. Zašto radiš to? Skile? Ovo ti svi. A stvarno? I, odakle si ti, curo? Ali stvarno tamo lepo je, bio sam na fondu. रब दिखता है यारा मैं क्या Ej! A, reci. Sam
to tu radiš, brate? Ma, nema ga šibiti. Moram ti reći, kad sam ja bio mlad, što ovo nije? Ja sam imao još malo daleko od tebe. Kad se sjećam, baš tebe. Ne, čuti me tamo. I malo je bilo lepo. Šta duš? Prsti me tamo. Jeli? Ja mogu ovako lepo deliti da nam... Na internet? A? Na internet? Gdje ono, kupo prodajem... Ma, ne bre. Nego? Ej, ko? A, to. Imaš Facebook? Ne, A WhatsApp? ne, Skype? ne. Mogu ti pitaš me, znaš? Dobro, brate, imam pravo da je pitano. Ne možeš pravo. Zašto? Jel imaš nešto protiv stavljeno na filmu? Šta? Šta bre? Šta? Evo, šta ti je bre ovo? Dobro be, šta, ti? Slušaj, samo da ti kažem nešto, samo da mi objašnjim. Tako, ajde. Slušaj me. Ti, da bi se sa mnom tukao, baš tu mrku. Ovako ja ti kažem, A to samo deca piju? ajde izađi napolje. Ajde izađi napolje. Napolje, napolje. Malo ostaje. Ne može. Ali napolje, ajde, uto, ajde. Tebi svaka čast. A tebi? A meni? Tebi ovo. Ostani još malo. Pusti me bre! Treba se na moju ljubav. Ti ostaneš kod mene. Hajde se govorim sa meni. Ha? Nisi trebao tako, brate. Meni ne pusti me. Tebi nikad neću doći. Ali nikad. O, ti. Da ti pomognem. Ne treba, samo kreni. Patika! Ali ovo patiš mi se ovom bukom, da pamtiš. A ti što me varaš? Ma ko te vara bre? Ti, da će da vidiš kući. Razvira! Šta ti? Ha? Šta ti već? Molim. Polako, poločne. Šta ću da radim, šta ću da je muva? Hoćeš ti da me uči sad? Ne, ja ću da je smuva. A vidi ti kje. Molim, šta je mi maske? Česki. Sjećam se ja kad sam bio moj. Ne. Ne, mnogo ti pitaš. Šta, ono, kupo prodajem automobile, šta? Prodajem, kupujem. A? Nadam se da vam se svidio ovaj video klip, lajkujte ga, subscribe-ite, šerujte. Danas smo snimali video klip sa našim bratom Elvirom zvani Beli, Abdullajem i da se nadam Elvira zvani Beli. Tako da, ako mi se svidio, pišite na komentare i šta da radim. I to. Evo, spomenuli, Ćao, sve najbolje. Volim vas puno, čao.